U današnjoj epizodi Pojačalo podcasta moja gošća je Danijela Mladenović, a vi je možda znate sa interneta kao anksioznog optimistu. Ovaj razgovor je naravno njena lična priča, kao i sve priče u Pojačalo, ali mislim da je ova priča meni bila preko potrebna, siguran sam da i mnogima od vas, jer možda nismo svi optimisti, ali velika većina nas je anksiozna zbog svega što se dešava. Ovo je lična priča, ali lična priča sa mnogo zanimljivih zaključaka i mnogo zanimljivih nada kako možemo da se izborimo sa onim što se dešava oko nas. Jer vrlo često nije problem u nama, problem je u svetu čiji smo deo, ali nas možemo da menjamo, a svet ne baš tako lako. Uživajte. Realizaciju ove epizode Pojačalo podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rešenje uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Ukoliko ste iz Sjedinjenih Država ili sa Severnoameričkog kontinenta, Pojačalo možete svake nedelje od 20 časova po CST vremenu slušati i na viberadio.us. Novi partner našeg podcasta je advokatska kancelarija OC Law iz Chicaga. Da li imate nedoumicu u vezi sa emigracijom u SAD ili vam je potreban savjet advokata u vezi sa američkim vizama svih vrsta? Sve odgovore možete pronaći na oclaw.us ili zelenakarta.us. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Danijela, dobrodošla. Hvala ti, Ivane, na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo što si danas ovde, već duže vreme pratimo ono što radiš i mislim da je to što radiš sjajno i da je tema kojom se baviš neverovatno važna i životna za jako veliki broj nas. Iako će mnogi da se prave da nemaju problem do trenutka dok taj problem ne eskalira preko svih granica, mislim da to što ti i još neki ljudi, ali možda si i ti u već neko vreme najvidljivija, što se bavite temama anksioznosti, depresije i ostalim stvarima i što to prikazujete ljudima između ostalog i kroz lični primer, da je to veoma važno, jer sam negde i sam shvatio kroz sve ovo što radim koliko je važno ljudima dati lični primjer, dati im priliku sa jedne strane da možda formiraju neki odnos, da stvore neku asocijaciju, da formiraju neki odnos, sa druge strane dati im dozvolu, jer ako ja mogu da kažem, onda možeš možda i ti da skupiš hrabrost da sa nekim popričaš, iako verovatno okruženje neće razumeti, neće dobro reagovati, ti ćeš u nekom trenutku naći osobu, pa makar i online, koja će te razumeti, koja će ti biti podrška sa kojom ćeš moći da prođeš kroz neke situacije, odnosno makar ćeš videti kroz kakve situacije ljudi, u kakvim situacijama se nalaze i kroz kakve situacije uspevaju da prođu. Tako da, još jednom, puno ti hvala što to radiš i puno ti hvala što si danas ovde sam. Hvala i tebi. Kao i sa svim gostima, mislim, cela tvoja priča je veoma interesantna i način na koji su se sve stvari izdešavale je vrlo neobičan, zato što se o tome ne priča, ali zapravo mislim da nije uopšte toliko redak, samo se o tome ne priča dovoljno. Ali kao i sa svim ostalim gostima i sa tobom, prvo pitanje je naše mančmelo pitanje, šta si htela da budeš kad porasteš? To je jedna interesantna stvar. Ja sam bila kao mala bolešljiva i stalno su mi prepisivali injekcije, jel?
I naravno ja sam plakala i stresirala sam se i pre nego što dođem do ambulante. Možda je to onaj prvi znak anksioznosti, kao brinem kako će to mene boleti pre nego što stignem. I onda mi mama kaže, ne brini se, dobit ćeš tamo špric. O, daći ti špric i onda ćeš doći kući i igraćeš se. Neka moja prva zamisao je bila da ja budem lekar. Ali ja sam htjela da budem lekar, ne zbog toga da bi bila lekar, da bi lečila nekog, nego da deci nikada ne prepisujem, jel to? Da nađem neki drugi način. I možda je to bila ona preteča kako smanjiti patnju drugima. Znači, to je bila tada ideja, jel, smanjiti deci patnju. I onda sam uvijek razmišljala, mora da postoji nešto drugo što može deci da se da, da to ne bude tako bolno i tako strašno. I ovaj, i toliko, imala sam kolekciju od preko 100 špriceva, imala sam pacijente svoje i to mi je bila neka prva ideja. Lekar. Isto moram da napomenem nešto, ja sam uvek htela da budem porodična žena, majka. Kod mene su se sve žene rano udavale i nekako se taj kult porodice radio i bio je vrlo važan, tako da i to isto bilo nešto što sam ja želela da budem. Možda čak i više nego bilo šta drugo da se ostvarim u toj ulozi. A ovaj, naravno kako sam rasla, pa je došlo taj neki period upisivanja srednje škole. Tu sam se odlučila za ekonomiju, tačnije finansijski tehničar, jer i tu sam negde videla sebe. Nije to bilo nešto što sam ja slučajno izabrala, eto tako, jer nisam znala šta drugo, ali videla sam negde sebe i tu, baš u nekom marketingu, pa i u nekom HR-u, zašto da ne. I kasnije sam nastavila tim stopama. A onda me ovaj život naveo na potpuno drugi put i sada tek mogu da kažem da sam ono što jesam. E sad uživam u toj ulozi i to osjećam kao da nije to zanimanje, to je ljubav. To je poziv. To poziv. Je ona razlika između zanimanja i poziva. Da. Pričat ćemo dosta o tome i šta sada radiš i kako je prosto došlo do toga, kako su se razvijale stvari u prethodnim godinama, ali bih volao malo da te vratim u taj period i odrastanja i formiranja i svega toga. Osim špriceva, i ja sam ih imao mnogo i sad razmišljam, znaš, sve vreme da pričaš razmišljam, svima nama su davali iste, kao mamce i to sve, ne znam, da. I bombona i šprici, sad kao ja sam imao kolekcije špriceva, kao možda zato toliko danas Intra ima ovih heroinskih zavisnika, jer smo se igrali sa špricevima, ali jeste bilo ono, kao evo ti se igra i neće ništa da bude, i taj moment, što ne znam da li je sad tako u ovom odraslom novom mi se nije dešavalo, ali u tom nekom periodu, ono, ne znam, 7, 8, 10 godina, niža osnovna škola i to, dobar dan, mali je prehlađen, 10 inekcija, kao, da. Ma neko drugo rešenje osim 10 inekcija, ali dobro. U periodu, kažemo, odrastanja, saznavanja, shvatanja stvari, prolazimo svi kroz osnovnu i kroz srednju školu, gde smo onako sistemski prvi put izloženi nekom većem portfoliju znanja i mogućnosti. S tim što u oba slučaja to nije nešto što mi možemo da biramo da li će nas interesovati ili neće, odnosno biramo da li nas interesuje, ali moramo da znamo da bi ispunili zadatak za tu godinu, dobili ocene i sve ostalo. Rekla si da je za tebe ovaj, u srednjoj školi, da to nije bio slučajan izbor, da jeste bilo nešto te zanimalo, sigurno to se zanimalo i druge stvari, pa je ovo u nekom trenutku ovaj, prevagnulo, ali taj proces formiranja i saznavanja, istraživanja, kako je on tekao i šta su bili neki zanimljivi trenuci koji su ti se dešavali, neki uvidi koji su ti se dešavali? Primera radi, ja sam mrzeo da pišem, zato što su me terali da pišem na način koji meni nije bio ni prijatan, ni bilo što. Onda sam naleteo na profesora koji mi je rekao, a što ti to lepo ne kaže svojim rečima, ja sam počeo da pišem, vrlo brzo sam to jako zavoleo i evo i dan danas volim da pišem, zato što me neko oslobodio onoga što mi je u nekom trenutku bilo nametnuto kao nekakav standard, a nije mi delovalo da će to bilo kad da bude bitna komponenta
mog života. Kako je kod tebe izgledalo to, to saznavanje i upoznavanje i ti neki ljudi? Ja sam odrasla na selu gde nema puno sadržaja. Ti si baš onako usko ograničen. I to shvatiš tek kada upoznaš taj drugi svet. Mi tamo nemamo balet. Nemamo, na primer, ne znam, neke sekcije koje su ovde dostupne. Ali sam ja bila prilično aktivno dete, obzirom da je to tako usko ograničeno. Pa su moje interesovanje u tom trenutku bila i folklor, i rukomet, i taj ekstrem, jel? Ovoga i ovoga. Ovaj, pa sam se malo bavila i muzikom, svirala sam tada tamburicu i gitaru. Bila sam dobar đak uvek. To se nekako podrazumevalo. Ja ne znam sada da razlikujem da li je to bilo ono pritisak moraš, ali nekako sam i ja sama sebi davala taj pritisak. Volila sam da budem primećena ovaj, i da se na neki način istakneš, samo što su nas učili da se na neki pozitivan način istaknemo i da je to u redu i da se može. Tako da ta neka prva moja interesovanja bila su usko ograničena stvarno. Bazirala sam se na tome da se prvoškolske obaveze završe, a onda i usput šta ima. I to odrastanje na selu podrazumeva da ti radiš neke poslove, možda i pre nego što si potpuno zreo za te poslove, pa tako kućne poslove, spremanje ručka i to obavljaš bez problema kao jako mali. I mislim da negde tu stičeš tu prvu spoznaju u stvari da život nije samo ono e super sve lagano, nego da je ovaj, da ima, da moraš neke obaveze da ispuniš. Kasnije odlaskom u srednju školu, a to je već bio grad Smederevo, tu su mi se malo proširila interesovanja. Ovaj, ali moram da kažem da sam prvi put tek dolaskom u Beograd i na fakultet zapravo malo dublje ušla u taj svet, šta bi možda želela da budem, čime bi želela da se bavim. Počela sam da upoznajem neke ljude koji razmišljaju drugačije, pa onda upoznaš nekog pa ti on kaže, pa ja sam kao mali, na primjer, slušao puno o nekom piscu i tako. Ok, kod mene su se gledale serije, tako da mi smo bili upućeni na to. Ne greškom, prosto je to bilo tako tamo. Oni nisu u tom trenutku znali bolje i to je u redu. Ali kako god je nama bilo tad u detinjstvu, mi kasnije imamo mogućnost da to ispravimo i da mi odemo u nekom drugom pravcu. I sada ja njima tamo odnosim to nešto drugo. Imam puno ideja. Moje interesovanje i kad sam bila mala, bilo je evo ovako. Ja sam u, na primjer, osnovnoj školi i meni tamo fali basen. Ja razmišljam, jednog dana kada ja postanem neko, vratit ću se tu i napravit ću taj basen. I nisam ja stigla dotle da ja mogu sad odem u školu da napravim bazen, ali imam neka druga ova, interesovanja, načine neki moj da dam neki doprinos tome, a to je ovaj, da sam baš pre nekoliko dana pozvala mamu i tatu da im predložim jel, moju ideju i da mi oni prvo kažu šta misle o tome i da li je to na selu izvodljivo. I onda sam im rekla da bih voljela tamo da se bavim prevencijom bolesti zavisnosti kod omladine i da bih voljela da ljudi koji u selu, pošto mi imamo, to je ambulanta, nije dom zdravlja, ali ambulanta, ovaj, tamo imamo ljude koji imaju dijagnostikovan jel, anksiozni poremeći, depresivni poremeći i da nekako ja dam svoj doprinos na način da dva puta nedeljno odlazim tamo i radim po čitav dan i radim sa ljudima kojima je zapravo terapija potrebna. Da li bi to bio individualni rad, grupni? To je neki moj način danas da ja doprinesem tamo i napravit ću projekat i predložit ću ovaj, i naravno to bih uradila humanitarno za, za svoje selo. I nadam se da, da će to biti prva samo ideja i da onda kada vide prvo jel, u našem okruženju da je to izvodljivo i da može da se radi pa i sa školskom decom, jer tu imamo školu, moje selo nije malo, ovaj, kada bi videli tu u okruženju da mi možemo to, možda bi se još neko priključio pa bi možda napravili neki projekat od toga i da se to malo razvije. Do sada je tamo ključna stvar, to se i meni dešavalo. Kada nemaš puno sadržaja,
A sada, pogotovo u današnje vreme, deca se orijentišu na YouTube. Pa i tu ima dobrih sadržaja, ali oni gledaju naravno nešto što im jako brzo skreće pažnju sa dosade. I onda kada to ostave po strani, njima još dosadnije. Valjda što im je ovo zabavnije i što više motaju, onda kada ovako samo sede i kad treba da uđu u taj proces razmišljanja, pa i pitanja koje imamo kao deca, ko smo mi, šta želimo, ko je smisao života, ok, da se ne bavim time, odoh ovamo da se preorijentiš. Tako da mislim da bi tu mogli da napravimo neke projekte da deci bude zabavno, a ne dosadno i da se onda bavimo tim nekim stvarima, prevencijom, a kasnije bi onda imali manji problem sa lečenjem. Mislim da je to sjajna ideja. Mislim da odrastanje u jednom takvom okruženju gde postoje i obaveza, postoji odgovornost, ok, nekih stvari i nema dovoljno, da te to možda dovede do toga da time što si naučena da stvari uradiš kako treba za sebe i od početka do kraja i na pravi način, da ćeš onda tako da se odnosiš i prema školi i drugim stvarima. Dobro, neće baš svi, ali uvek je to i ona varijanta. Ja nisam odrastao na selu, ali sam išao često i kod jednih i kod drugih bake i deke. I uvek ima što, oni su recimo imali te varijante da imaju neku malu baštu u okviru imanja, a onda negde malo dalje, nekad i malo više dalje, malo veću postoji baštu. Neka veća bašta, odnosno postoji jedan veći teren koji je podeljen između nekoliko domaćinstava i sve to. I ti tačno znaš čija bašta je pod konac, jer moj dede je bio vojno lice, to je moralo da izgleda za izložbu svaki put dronom, da je neko snimao, verovatno bi od toga napravio neki pattern danas za neku pozadinu. A imaš i bašte pored koje su ok, ali ima korova, nema utabane stazice, nema ništa, jednostavno dosta ležernije ljudi to posmatraju. Ja. I onda se to verovatno preslikava i na sve ostale stvari u životu, pa tako i prema obavezama i prema ambicijama i ciljevima u životu i sve ostalo. Taj dolazak u Beograd, mislim, imala si, kažeš, korak između koji je bio Smederevo, koje svakako jeste velika razlika, ali jeste blizu, imala si prilike ranije, da, mislim, i Beograd je blizu, ali za bilo koga ko nije odrastao u Beogradu, a čak i ako je odrastao u Beogradu, ali nije mnogo izlazio iz svog kraja, spoznaja koliki je Beograd i šta se sve u njemu dešava i kako sve to funkcioniše, je prilično traumatičan. A mnogi to zapravo prvi put dožive u Beogradu sa srednjom školom, jer osnovnu školu uvek gledamo da bude negde u kraju. Srednja škola na osnovu interesovanja i svega često podrazumeva da ti prolaziš ceo grad da bi stigao do nje. Tako. Za neke stvari, naročito fakultet, posebno, jer su oni koncentrisani na nekoliko mesta nekad bili, ali sada su raštrkani po celom gradu. I uvek je to gde mogu da se uklopim, da nađem stan koji mi odgovara, to obično nije pored fakulteta, obično nije na nekom idealnom mestu i tako dalje. Kako u ovom slučaju izgledalo to? Dakle, prvo, kako si odlučila, šta si odlučila, a onda taj neki proces tranzicije, dolaska, snalaženja ovde. Prva godina obično bude tada malo više, imaš vremena i lufta za takve stvari, ali ipak obaveze krenu prilično brzo i obično budu ozbiljne već na startu. Tranzicija. To je izgledalo ovako. Ja sam se prvo dvoumila da li da upišem ovde, da ne upišem. Neke stvari su se drugi dešavale u tom trenutku u mom životu da sam se ja baš onako sam bila na klackalici. U poslednjem trenutku odlučujem da upišem, ali sad šta? U mojoj porodici pre mene nisu išli na fakultet. I nekako se smatralo da je fakultet bauk. To je teško. I to je za pojedine ljude. Jer tek kad sam otišla na fakultet, ja sam shvatila da to zaista nije teško i da apsolutno prosečni ljudi to završavaju. To čak može da bude teško nekome ko je iznad proseka inteligentan, jer on mu sa druge strane smeta. Okay. Obzirom da nismo znali tad šta kako, a raspitivali smo se, moji su se negde vodili logikom, jel?
da će privatni fakulteti biti na ceni, na važnosti, jer tako je svud u svetu, samo je kod nas to obrnuto. I išli smo tom logikom i dok sam sa njima razgovarala, imali smo čak ovaj razgovor sa jednim učiteljem koji je rekao da je na privatnom fakultetu jedna njegova rođaka, da tu čak dolaze ljudi koji posmatraju tu decu, odmah ih zapošljavaju. I to je nama bila interesantna priča. Ja sam nekako prirodno nastavila u tom ekonomskom smeru, ali opet kažem, marketing i HR je bilo moje interesovanje i imala sam uvek tu neku potrebu da radim sa ljudima. Ja nisam bila onaj pozadinski tip koji će kucati fakture, nego sam baš ono direktna linija nekako face to face, uvek mi je bilo to važno. Tako da sam ja ovde došla na privatni fakultet, fakultet za poslovne studije. I interesantna je bila stvar da sam ja uzela jednu sobu kod bake, koja u tom trenutku ima 84, kod nje je bio izlazak dozvoljen do 10 sati. I ja tada odgovorna kažem mojim roditeljima, pa to je super, bar neću izlaziti. Ovaj dete dolazi u Beograd i kao okej je, to, ja tek sad posmatram sebe sad ovako, sad neke udaljene tačke i ja ne mogu da verujem kako sam ja tad razmišljala. I to je meni sasvim bilo u redu i bila sam kod te bake sve dok moja sestra nije došla na studije 2 godine kasnije, a onda su nam roditelji uzeli stan za nas i živele smo nas dve zajedno. Od uvek sam imala to odgovorno ponašanje. Kada je moja sestra došla, onda sam nju kontrolisala. Onda sam ja zvala roditelje da kažem, ali ona ide u grad. Da li ti veruješ meni, ako ti ja kažem informaciju da ja nisam izašla, znači nisam izašla u grad, moj prvi izlazak je možda bilo apsolventsko veče. Prvi. Išla sam ja ovako, ja sam pre bila u fazonu da obiđem muzej ili da odem do Kalemegdana i to. Živjela sam kod fontane i kasnije u 37. bloku, ali mi je bilo nevjerovatno koliko sam ja tada sebe za sve ograničavala. Bila sam stvarno dobar student, ja sam učila ozbiljno i čak sam u jednom trenutku i deci sa ekonomskog fakulteta računovodstvo predavala. Ozbiljno sam učila i završila sam u junu. Nisam čekala čak ni onaj septembarski rok. U junu sam završila. Tada sam otišla kod tetke, ona živi u Italiji, otišla sam na odmor, to je trajalo nekih 10 dana, ja sam ga čak i skratila, znači nisam mogla da izdržim ono ni do kraja odmor, nego sam došla sa prijateljem nazad, znači nisam čekala svoj prevoz i počela sam da radim odmah, znači to je sve moralo hronološki da bude tako i tako, počela da radim i nastavljala. Sve vreme od kad sam došla, ja sam se odvojila od velike porodice. Nas je 4 generacije u kući bilo, a zbog toga što su se svi mladi venčavali, moji prabake i pradeka su bili živi do moje 20. godine. Tako da su to 4 generacije u kući i ja sam navikla i na red i na neku disciplinu, ali ne onu lošu disciplinu, nego tu je morao svako svakog da poštuje da ne bi bilo svađa. Mi smo imali jedan izuzetno porodičan, topao, miran život. Sklaban. Da. Mi smo svi ručali u isto vreme. To danas više nije tako. Mislim, i kad odim kod njih sad... U vrlo retkim situacijama jeste i vidim, ja to nemam, ali vidim koliko tim ljudima to znači, da se zna ta jedna tačka koja mora biti takva. I to je to. Ne možeš možda u toku radne nedelje i sve, ali zna se subotom i nedeljom i kad je ručak i da je to najvažnija stvar na svetu i to nije nametnuto. To je svima najvažnija stvar na svetu. Jer su ti ljudi zaista upućeni jedan na drugi, toliko se vole i poštuju. Kod nas je čak znao red ko prvi uzima, kada je supa u pitanju. I nekako kad sam došla ovde, ja sam se osetila sama. Odnosno, prvi put sam možda osetila da sam potpuno odgovorna za svoje ponašanje. Sad nemaš prema kome da uperiš prsti, da kažeš ti si kriv ili zašto ti to nisi uradio umesto mene. I to je bio taj prvi moment gde sam ja osetila, mada, kažem opet, ja sam od uvek imala to anksiozno ponašanje, to preterano brinem.
ja sam bila loša u sportu zbog toga što sam se ja plašila da se ne povredim, pa onda ne dajem 100% sebe. Tako da bila sam smotana kao dete zbog toga. I taj strah je negde od uvek postojao. Dobro, malo si izabrala rukomet, to, to možda nije baš naročito dobar izbor, pa ako želiš da se ne povrediš. Da, nemamo mi neki veći izbor tamo. Muškarci su trenirali fudbal i rukomet, a žene su trenirale samo rukomet. To su bila dva izbora. Nismo imali košarku, nekoliko ja znam. Da, igrali su neki rekreativno, to je nešto sasvim drugo, odbojka ne, da ne idemo dalje. Waterpolo, to ne postoji tamo. Fali taj bazen dok... Mnogo fali, ne dođe, nešto će morati da se desi. Kaži mi samo što se fakulteta tiče, kažeš, bila si dobar student i sve, volim uvijek da pitam ljude koliko im je zapravo to što su studirali bilo zanimljivo, interesantno, koje stvari su ih interesovala. Ti si već i pre fakulteta znala da te neke stvari interesuju, ali uvek, čak i na dobrim fakultetima, a ne možemo da kažemo da su svi baš dobri što se toga tiče. Naravno da postoji gro stvari koje ti nisu zanimljive i vrlo verovatno ti ne trebaju, ali je neko rekao da treba da bude u kurikulumu. Postoje stvari koje nisu zanimljive, ali tek posle shvatiš koliko su ti zapravo bile važne i trebaju ti. Znači ono nešto što ti je jako dobro za bazu razumevanja stvari. I naravno postoje onaj mali procenat koji je retko više od nekoliko predmeta i nekoliko možda profesora i tako dalje, gde je to stvarno ono nešto zbog čega si došao to da studiraš. Šta su u tvom slučaju bile te stvari? Šta pamtiš kao nešto što ti je stvarno tu bilo interesantno i važno, ako je bilo toga? Bilo je, naravno. Meni su bili profesori neki ti koji su, nije mi toliko bilo, sad kad vratim film, nije toliko bio sam predmet, nego njihovo angažovanje. Kada ti je neko stvarno posvećen i stvarno te uči sa razumevanjem, ja sam to nekako shvatila kao nešto moje. I opet se vraćam na taj marketing. Nama je Mićo Jovanović dva puta samo predavao nešto. Izuzetan je predavač. Šta god, kako god, osim toga, jako interesantan lik koji će ti predstaviti to na malo drugačiji način. Meni se ne sviđa sve šta se posle dešavalo, čak u nekim situacijama, moram to da kažem, je bilo sramota što sam to studirala, zato što se posle dešavale neke smiješne stvari. To je nekad bio dobar univerzitet, a kasnije se ispostavilo katastrofa. Ali znam koliko sam sebe tamo dala, znam da sam učila i znam da je to bio moj trud i rad, tako da sa te strane ne, ali generalno kažem zbog svega kasnije. Imala sam tu stvarno nekoliko profesora koji su isto dali sebe svom poslu. To se vidi kad neko radi ono što voli i što osjeća da treba da radi. I najviše sam volila profesore koji se nisu držali literature, nego života. Još jedna interesantna stvar, a to je recimo, eto, to je neka dobra strana tog privatnog univerziteta. Imala sam predmet odnosi sa javnošću. I jedan deo tog predmeta predavao mi je profesor, glumac, i sada ne mogu da mu se setim imena, setiću se. Evo, ako nešto pamtim, njega najviše pamtim. I jedne njegove rečenice, pošto on nije iz Beograda rodom, nažalost je umro, on je stalno nama govorio, kada ste ovde u Beogradu, govorite kako se ovde priča, kada odete u vaš kraj, pričajte kako se tamo priča, zato što ste onda među svojima. Nemojte da idete tamo, jer izgledat ćete neprirodno. I ja kad god sam među svojima, ja pričam kako se tamo priča, i to mi je nekako ostalo od njega. Setit ću se umeđu vremenu. Kurčubić. Znači, Ivan Bekjarev. Ivan Bekjarev. Ok. Ivan Bekjarev ima veoma zanimljivu ulogu u mom odrastanju. Eto. Jer sam ga sreo, njegov rođeni brat je zajedno sa mojim ocem ležao u bolnici. I kada je tata operisao srce, i to je naravno užasno traumatično i strašno za dete, i sve te posete, i sve, naravno
Ćale je tad bio mlad i vrlo brzo je on bio dobar i sve, ali ti si sat vremena slušaš tu svašta nešto, vidiš da je on bolje, ali slušaš svašta nešto, a krevet pored je brat Bekijarev i dolazi povremeno Ivan i on je tada, to je 91. godina, znači sve to nezamislivo, njemu doneo mali prenosni televizor koji je bukvalno bio, ne znam, veličine dva ona mala tetrapaka soka. I onda kad on vidi da sam ja ovamo, da gledam i da sam ono, mislim, blago istraumiran svim što se dešava, on mene pozove da nas dvojica gledamo nešto i da nas dvojica gledamo nešto na tom televizoru i prođe vreme i svašta nešto se dešava. Sreo sam ga x godina kasnije, jer smo obojica veliki navijači Zvezde i tako dalje, i prišao sam mu i rekao to. I on mi se nije sećao, ali mu je bilo, naravno, seća se cijela situacija, se ne seća mene u svemu tome i kao, a mu je bilo mnogo drago da sam mu se javio, ozario se, bio čovjek, deluje mi da mu je bio loš dan. Ovaj, ali mislim da je jako bitna ta stvar koju su mi mnogi ljudi, jer ja sam bio tu negde među prvim generacijama gde privatno studiranje zapravo bila neka realna dostupna opcija. Bilo je po neki fakultet i pre toga, ali to bilo retko. Mislim da su braća Karić prva krenula, pa... Ali kroz sve to, bez obzira koji je od univerziteta bio u pitanju, bez obzira koji je fakultet bio u osnovi, ja sam shvatio neke dve stvari iz razgovora sa ljudima. Naravno, ima loših profesora, kao što ima i na državnim fakultetima užasnih profesora i užasnih ljudi i onih koji ne znaju svoje predmete i ne umiju da prenesu. Ali ima jako puno, prvo, sjajnih ljudi, a drugo, ljudi koji su neverovatno motivisani da to što su naučili podele sa drugima i njihov motiv da budu tu nije novac, pristojno su oni plaćeni za to, ali ti ljudi su, ako pričamo o biznisu, izuzetno uspešni poslovni ljudi, njima taj novac od fakulteta ne menja ništa u životu. Ali oni imaju potrebu da probaju da naprave novu generaciju mladih lidera, ekonomista, marketara, čega god, ovaj, i da prenesu to sve što su učili. I upravo zato što mnogi od njih dolaze sa nekim akademskim backgroundom koji nije beznačajan, ali suštinski dolaze sa borbenog polja zvanog poslovanje, mogu da donesu mnogo životnih stvari tu i ono što ja zameram privatnim fakultetima, a i predavao sam na jednom od njih nekoliko godina, to je što će pustiti nekog ko ne zna da prođe i završi. Sad će i neki državni to uraditi. Ali ono što mislim da je predivno, to je da kada neko pokaže inicijativu, kada pokaže da mu je stalo, kada se cima, ti profesori će potrošiti mnogo više vremena, energije, truda da pomognu toj osobi da dostigne svoj pun potencijal. Apsolutno se slažem. To je na državnim fakultetima na nivou statističke greške. Naravno ima. To su oni ima, profesori u kojima se priča 50 godina kasnije da su ljudima promenili život. Ali ne znam, na ETF-u ih ima nekoliko, na ekonomskom ih ima par, nema ih mnogo. Ovde su, mislim, ti primjeri dosta češći i taj odnos se vrlo često kasnije provlači kroz profesionalni život zato što se vi srećete i ovo je moj student. Taj nivo, mislim, ja imam svoje par generacija i kada ih sretnem, meni je to kao da sam sreo svoje dete, kao da sam sreo nekog ko je ono, koji ima mnogo značajniju ulogu u mom životu nego samo još jedna mlada osoba. Ja svakako volim da podržim svaku inicijativu i svaku mlada dete, ali onog trenutka kad je to neko moj, kad znam kakav je bio, znam šta je naučio u celom tom procesu, znam kako se ponašao i znam da je 5 godina kasnije isti takav, samo malo napredo, to je neverovatno. Ovaj, prvi posao. Prvi posao, ozbiljan posao, u 5. razredu. Dobro. U 5. razredu, kod moje bake, u prodavnici. Ozbiljno sam radila, punu smenu, za punu platu, i zvali su me šećerna. Zato što sam, ne zato što sam bila slatka, nego zato što sam svaki, ne znam, drugi dan, treći, merila po
džak šećera od 50 kg ili 100 kg, pa u one male kesice od po kilogram. I sećam se da smo onda u jednom trenutku otišli na Zlatibor i onda su me zvali i rekli su vraćaj se, nema ko šećer da nameri, a to je bilo eto moje zaduženje, tako da mi je to bio prvi posao. Pa nakon toga i svaki odmor, raspust, letnji, ja sam kod nje radila. I to sam voljela i opet je ta interakcija sa ljudima. Opet je to, nije to samo neko dođe i nešto kupi. Nekome ti jednom rečenicom promeniš dan. I to je bilo to. Pre toga, a oduvek od kad znam za sebe, sa mojima sam bila na pijaci, jer moji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, tako da moj radni staž ide od malih nogu. A ti prvi moji početi su bili odlazak u Vršac zarad bureka, iskreno. Odemo sa njima i onda kod nas u selu u tom trenutku nema pekari, to je nama fascinantno da mi pojedemo za doručak burek. To smo obožavale sestre i ja. I to je bio onaj na grame. Jedini kako i treba da tako bude, ali ajde sad. Ali moram da kažem, taj burek mi je i dalje u sećanju. Tako da sam i sa njima radila i naravno svaki raspust i uglavnom su te pijace vikendom, tako da smo mi odlazili subotu i nedelju. Sad bilo je nekih dana kad smo mi izlazile, jel, tamo, ima i u tim manjim mestima gde da se izađe, pa onda kao, jao, subota veča, a ti moraš u nedelju 4 ujutro da ustaneš da bi stigao do Boleća ili do Vršca. Ali, da. I opet ta interakcija sa ljudima. I opet je to nešto što je meni ispunjavalo. Moju sestru ne. Ona je voljela da pakuje to. Tačno se videla razlika između nas. Ona pakuje robu, a ja radim sa ljudima. I to sam radila. Kasnije u srednjoj školi opet sam radila neke honorarne poslove, ali uvek sam voljela nešto da radim. Uvek je to, morala sam da imam neko zanimanje. A posle fakulteta prvi posao, moram da kažem da je to bilo nešto između HR-a, vodila sam jedan tim, kao call center je bio u pitanju. Tako da ja sam tu radila naravno i regrutovanje i selekciju kadrova i sa njima sam radila. Ali evo kako sam radila. Sedim na čelu stola, da tako kažem, i moje je da vodim te ljude. Ja ih vodim na način da ja sedim i zovem ljude. I oni gledaju mene šta ja radim i rade to i oni. Znači ja nisam njima... Living by example. Tako je, tako je. I to je bila neka preteča toga kada sam kasnije tek i čula o tom šta znači lider, a šta znači menadžer. Da, ja sam samo pokušavala da svojim primjerom, to jest ja njima nisam bila nikakav nadređeni. Ja sam, za mene zapravo inače u životu ne postoji hijerarhija ljudi. Ja nikada nisam imala tu piramidu, za mene postoji jedno prostranstvo i ti samo biraš koje grupi pripadaš. I to učim ljude ja danas. Znači, valjda si čovek onog trenutka kad se podjednako ponašaš prema portiru i prema vlasniku te zgrade. I da svako tu ima neki svoj udeo i uticaj i mi ne znamo zašto je neko na nekoj poziciji i nije ni važno. I uvek sam se trudila da budem ravnopravna ja u kojoj god grupi se našla i uvek ću se truditi jer znam da to znači ljudima. Pogotovo nekome ko dođe iz manje sredine. Ja se nikada nisam osjećala manje važno ako sedim sa nekim ko je se dorćala. Smatram da smo svi podjednako važni i da ne bi on imao šta da jede, da mi ovamo nismo proizvodili paradajz, krastavac i papriku. Tako da stvarno nisam gledala tako ljude. I da ja podjednako poštujem i tog profesora kad ga sretnem na ulici, kao i onu tetkicu koja je radila na fakultetu i sa svima mogu da se ispričam. Znaš da, ja mnogo volim te sportske metafore i sve ljudi sad već imaju traumu od toga podcasta. Ali ja napravit ću jednu, samo kratak, jedan izlet u to.
Sir Alex Ferguson, koji je bio trener Manchester Uniteda 20 i nešto godine, najuspešniji trener u istoriji fudbala. Čak sam čula. Za njega, kažu, imao sam prilike da, dok je još uvek bio trener Uniteda, imao sam prilike da budem i na stadionu i da vidim njegovu kancelariju i sve to, nisam pričao sa njim, naravno, ali video sam, prošao sam kroz stvari i istražujući to sve, čitajući njegovu biografiju i sve ostalo, ono što sam shvatio, dakle, ti si ključni čovek za uspeh jednog najvećeg kluba na svetu u tom trenutku. Ali on je znao za svaku osobu koja radi u klubu, od onih koji održavaju tetkice i slično, do fizioterapeuta, vozača, sve ih je znao, o svima je znao sve i do svakog od njih mu je bilo stalo i on se njima bavi. On sedne sa osobom koja je, ako postoji hijerarhija, 5 nivoa ispod njega. I to je ono što je u suštini pravilo razliku. Tako. I zašto je taj klub bio toliko veliki i zašto su ti uspesi bili takvi. Zato što kada dođeš u takvo okruženje, čak i ako si ti drugačiji, okruženje će te ili promeniti ili odbaciti potpuno. Ako te odbaci potpuno, i ti ćeš želiti da odeš. Ali ako, čak i ako nisi baš tako napravljena, ako si dobra glina, ti ćeš se uklopiti i bit ćeš jedna cigla u nečemu što je nepobedivo i nesavladivo, zato što taj duh zajedništva i to koliko je svima stalo do toga, ništa ne može da zameni. Par puta u životu sam se kroz razne neke sportske situacije sa tim susretao, da ljudi koji na prvu loptu ti deluje, ok, Sir Alex je bio najvažniji čovjek u klubu, ali ljudi koji ti deluju nebitni, toliko značajno menjaju opštu situaciju na terenu i opštu situaciju, atmosferu u klubu i svemu što se dešava, da je to neverovatno. I to je ono, mi smo došli sad u situaciju, naročito kroz ove preduzetničke podcaste, emisije i sve ostalo, da se promovišu ti modeli brze zarade, lake zarade i sve ostalo. Mislim, ti modeli postoje godinama unazad, da li ćete nekog da prevarite online ili ćete nekog da opljačkate pištoljem, suštinski nema neke prevelike razlike. I sve ljude učimo da, ne znam, digitalno rade ovo, digitalno rade ono, i u nekom trenutku ćemo doći u situaciju da nema ko da nam spremi i posluže kafu u kafiću. I onda više neće biti bitno to što mi možemo da platimo 500 tih kafa, jer će sve kafe koje pijemo da budu užasne i sve usluge će da budu užasne, jer niko ne želi to da radi, jer mi ne poštujemo ljude koji to rade, jer smo mi bolji od njih. Da, mi smo počeli da posmatramo ljude kao objekte, a ne kao subjekte. I samo stalno prebacuju tu priču na priču o kapitalizmu. Ja sam bio mnogo puta u nečemu što bi se moglo nazvati kolevkom kapitalizma u pravom smislu te reči u Americi. U Americi onaj koji toči gorivo na pumpi ima isti nivo poštovanja kao onaj koji predaje u školi, kao onaj koji je sveštenik u crkvi. Tako. To jeste kapitalizam, ali kapitalizam u kome ne propovedam, samo kažem, tamo i sa takvim zanimanjem možeš da imaš vrlo pristojan, kvalitetan život i da budeš srećen i ispunjen. Naravno da ne možeš da točiš gorivo, da imaš vilu, ali možeš da imaš pristojnu, lepu kuću, da imaš dobru porodicu, da decu pošalješ na neki fakultet, možda ne najbolji, ali ako su oni sjajni učenici, onda i na najbolji, bez obzira što dolaziš iz takvog backgrounda. I to je sistem koji je možda kapitalizam u svojoj osnovi i daje ti tu mogućnost da dostigneš neverovatne visine ako si taj karakter i to hoćeš da radiš, ali ti ono što je najvažnije omogućava da živiš jedan normalan život ukoliko si normalan i nemaš te ambicije, samo hoćeš da imaš pristojan život i da budeš srećan, što mislim da nekako zaboravljamo koliko je to zapravo važno i koliko je važnije od toga da nam je konto na računu mnogo veći. Ako nismo srećni i ispunjeni, onda taj novac na kraju dana ne služi ni za šta drugo osim da proba da popuni tu rupu, a neće popuniti nikad. Ništa spolje. Kako se dalje razvijela priča sa poslom, životom, ulaskom u svet odraslih u tom nekom smislu, jer ti si po ovome što čujem bila odrasla sa 10 godina. Da, da. Jest, ja sam prava ona star mala. I tako sam voljela da vodim te razgovore sa odraslima, uvek je to mene nešto zanimalo. Kod deca su mi bilo ono,
do sada. Kako se dalje odvijalo? Pa radila sam, dobro sam i radila i tu, ja sam imala onu drugu stranu, a to je da vidim otprilike šta jedan poslodavac želi od zaposlenog, jer su moji u kući radili, bavili su se poljoprivredom, ali su imali i svoje zaposlene i nekako sam se ja uvek postavljala onako da budem fair, korektna i da ovaj, i možda sam se previše davala. Jer ti ako ti je radno vreme od 9 do 5, pa ti ostaneš od 9 do 9 i tako uradiš nekih mesec dana, onda narednog meseca ako odeš u 5, ljute se na tebe, jer i sad se podrazumeva da ostaješ do 9. Tu sam se trošila, tu nisam recimo shvatila da mogu slobodno da se postepeno dam i tu u tim padovima energije sam osjećala jako anksioznost. Uvek sam nekako više tražila od sebe. Ono što je još bilo interesantno jeste da sam bila nesnađena kada sam morala, kada me u okvire radi od 9 do 5. Ma ja ću raditi od 8 ujutru do 10 uveče, ali nemoj samo da me, nisam za to da, nisam za korporaciju. To sam tačno videla kasnije, ovaj, ne mogu se uklopim u to. Ja sad radim od 8 do 8. Odnosno, radim, znači ne da konstantno radim, radim prepodne, ali evo, recimo, ustanem ujutro, dovedem dete u školu, radim, vrati se kući sa njim, uradim domaći, spremim ručak, ručamo, onda ponovo radim, a znači moj dan počne u 8 i možda se završi uveč u 8, 9. I nije mi problem, ali taj okvir nekako nije moja stvar. To nešto ne mogu. Menjala sam poslove često, jer se prezasitim. Uradim i brzo ja tu uradim, nešto mi tu više neštima i novi izazov i to je recimo nešto što sad nije tako, sad sam tu i osjećam da je to to i nemam nikakvu potrebu za promjenom, osim što se svako malo obrazujem i dodajem nešto novo u tom radu, ali nemam potrebu sad izlazim iz tih okvira, tako da sam i menjala posla, ali ticali su se uvek tog HR-a ili marketinga. I ovaj, umeđu vremenu sam se udala i rodila dete i tu sam žurila, ja, sve mora na vreme da bude. Ovaj, i sad sam mnogo srećna zbog toga, ali ovaj, umeđu vremenu se desila ta jača anksioznost. Znači ja sam već od perioda fakulteta krenula sa strahovima. U tom trenutku zaista niko ne priča o tome. Znači, by the way, u mom komšiluku je bila jedna žena, rođaka, koja je u tom trenutku dobila lekove za depresiju i te nisi smela da pitaš šta je to, tako čuti. To je toliko bio bauk, tek tamo nisu znali šta je to. Ja sam primetila i ranije da imam tu jaku tremu, ali ti ne znaš šta je normalno, jer niko o tome ne govori. Ljudi će reći, ma ja se ne bojim ničega, ili neko će reći da imam tremu i nemaš sa čime da uporediš. Ja ne znam šta je normalno, da li je to što ja osjećam normalno ili ne. I onda vidim, kada sam došla ovde, vidim da ja kad treba da uđem u taj amfiteatar, tu salu, ja se cela tresem, ja imam potrebu da sumim, imam osjećaj da padam u nesvest. Vidiš da nije tako drugim ljudima. Šetaju se, da, nervozniji, da, ali ne padaju baš u nesvest. I ovaj, ja tu shvatim da je nešto malo komplikovanije sa mnom, da to nije obična stvar. I direktno odlazim kod psihijatra. Direktno. Studentska služba kod psihijatra. Dobar dan, dobar dan. Ja sam se kod nje rasplakala. Ona kaže, žena, wow, dete, šta je s tobom? Šta ti rade roditelji? Ja kažem, moji roditelji su najdivniji na celom svetu. Kao, pa, u čemu je problem? A ja kada sam krenula na fakultet, meni mama i tata kažu, slobodno padni godinu. Oni su još u tom fazonu. Sve izvali, a meni to onda još više. E, sad tek moram da vam ono, jer ste toliko dobri. Uvek sam imala tu potrebu da ih ne razžalostim. Ne da ih ne razgnevim, jer nisu u tom fazonu da bi, znam da bi uvek bili tu,
ali to da ih nekako ne razžalostim jer sam smatrala da ne zaslužuju. I otišla sam, javila sam se psihijatru i ona mi je rekla, znaš šta Mila, ti lepo ksalol jedan večer pre ispita, ujutru pred ispit i to je to. I ja sam to poslušala nju, međutim ja se tresem, meni to ništa ne pomaže, ja i dalje imam sve iste simptome. I, ovaj, i onda sam joj rekla da mi ne pomaže, otišla sam kod psihologa isto u studentskoj službi, ona je 45 minuta gledala na sat. I ona mi pitala, pa šta ti radiš? Ja sam joj rekla, pa ništa, ja kažem tu kolegama da mi nije dobro, onda oni mene zasmijavaju, pa eto vidiš. Eto vidiš, da ti, ti sama znaš. Sećam se, to je bilo, ja mislim, u Resavskoj. Dobro. Tu negde, jel? Ja sam tada peške došla do fontane i razmišljala sam o tome da ja moram sama. Znači, ja sam otišla, ne, nije, meni nije bilo sramota, jer sam znala da nisam suštinski ništa loše uradila. Nikad se drogirala nisam, nisam pila alkohol, nisam nikakav porok imala osim u tom trenutku cigareta. Ovaj, znam da suštinski ništa loše nisam uradila, što bi možda moglo da me dovede do nekog problema, jel? A da bi me bilo sramota možda, da kažem, u selu. I, ovaj, i onda sam rekla, ok, znači ako nije do meni, ako ništa pogrešno nisam uradila, što bi mi onda bilo sramota, i ja idem. I tako sam i otišla. Ali onda kad ti odeš i nije te sramota i naiđeš na zid, šta sad? I u tom trenutku, ja se sećam, bilo je da odeš na seansu kod nekog koji ima privatnu praksu, 50 eura u tom trenutku. Meni to baš bilo onako ogromno, stvarno. Ja mojima nisam taj predlog ni dala. Da sam ja njima rekla u tom trenutku ima privatno i seansa, oni mi rekli idi na 100, jer tata bi košulju skinuo i ok je, sve u redu. Ali ja to nisam ni rekla. I došla sam kući i rekla sam ok, moram sama. I ja sam gurala sama, ali gurala sam na način izbjegavanja. Znači ok, strah me da uđem u autobus, pašću u nesvest, pa ništa, idemo peške polako da pogledam. I tako, mislim, jeste, nalazim. Zdravije. Zdravije, jel? Ovaj, ako je baš negde dalje, taksije. I to je funkcionisalo do trenutka dok... ja nisam počela malo češće da padam u nesvest zbog mog zdravstvenog problema u tom trenutku. A onda to kada ti padneš u nesvest zaista gubiš kontrolu nad sobom. Imam taj strah, ko će meni da priđe, koga da pozovem, ko će meni da pomogne, šta će se dalje dogoditi. Gde će to da se desi? Gde će? I onda sam ja polako počela da se povlačim u kuću. Nije to bilo vidljivo odmah, ali vremenom, naravno, sve vidljivije, pa onda period trudnoće. I tada mi je bilo super, da li su tada hormoni odradili svoje, tada sam šetala, ma nikakav problem nisam imala, ali onda kasnije kad se dete rodilo, e sad, on je bebac, šta sad, meni se nešto desi u parku, on izleti na ulicu. Anksiozne osobe uvek imaju one stravične ovaj, događaje u glavi, nikad ne pomisliš, pa dobro, tu je neko, ne, to je, izletit će na ulicu i već vidim auto i gotovo. Ovaj, tako da sam ja dalje počela da se povlačim i iz tog dala sam otkaz, nisam mogla više da izdržim da radim. Ta poslednja firma gde sam radila je bila nekih 15 km od Beograda, tačnije na autoputu za Novi Sad, i tamo sam radila kao marketing menadžer, imala sam sjajnu poziciju. Ovaj, i išla sam i obožavala sam taj posao, znači baš, sam, baš je bilo kreativno, i tada sam rekla, ljudi, ja ne mogu više. Ja ne mogu da sednem u auto više i da se dovezem do tamo. I posebno kad imaju one tri trake pa dva kamiona oko mene, ja između gušim se i kraj. Klapna. Sad bi ti ja rekao da je to normalno, ali to je saobraćaj. I da. Saobraćaj izaziva, mislim da saobraćaj izaziva sve ono najgore u svima nama. Ako hoćeš nekog da upoznaš, kreni sa njim oko jedan popodne preko gazele i sve će ti biti jasno do druge strane. Katastrofa, da. I tako malo po malo potpuno sam se povukla u svim životnim sferama. I stan postaje moje mesto bitisanja i to je to. Tu sam, imam malo dete,
neki godinu, možda i po, on je krenuo u vrtić, ja ne mogu ni do vrtića da ga vedem sama. Borba, veliki strah, šta dalje. Sad ni tu se nije završilo. Ja sam godinama unazad već ja odbijam da odem na svadbu, nečiju, na rođendan. To su ti jako bliski ljudi koje ti neizmjerno voliš, a ne možeš. Jer ni meni ni samo bilo pitanje šta će sa mnom biti. I to sam videla kasnije, kad sad treba moji roditelji da dođu kod mene, ja ne mogu ni oni da dođu, ja se gušim pri pomisli da oni dođu, a da mi je stvarno loše, prvo bi se njima obratila. Ali ja ne želim da se oni sekiraju zato što je meni loše. Ne želim da me vidi niko. I onda više niti ideš negde, niti ti ko dolazi. Sećam se jedne scene, sestra je došla sa svojom devojčicom, mama, ja i moj sin otišli smo u prodavnicu igračaka. Znači, prodavnica igračaka. I naravno, meni kreće scena, napad panike na kasi. I ona meni, sine, ja sam tu. Znači, ajde, padni, evo, držim te. I ja kažem, ne, mi smo izletele, ja do garaži, naravno, tamo slom i plakanje, i ovo nikad neće proći, i kako ću ja. Ti odlaziš tu da lekiš, evo, moje dete će diplomirati jednog dana. Nebitno, ja treba da se pojavim tamo, da mu budem podrška. Imaće priredbu neku. Kako ću ja to? I onda, naravno, preispitivanje, kakav si ti čovek ako ne možeš da odeš kod roditelja na rođendan, kakva si ti majka ako ne možeš dete da izvedeš u park. Ali naravno, onda na neki drugi način pokrivaš ta svoja pitanja. Pa onda kada smo u kući puno čitamo, pa je on onako mali sa 3 ili 4 godine znao postavke piramide u Egiptu. Je to bilo presmešno. Ali to je bio moj način da nadoknadimo. Bavili smo se svemirom, dinosaurusima, piramidama i još nekim zanimljivim stvarima. Dinosaurusi su jako važni. To je sve što mogu. Naučila sam sve. Potpuno razumijem taj moment da čak i ako prevaziđeš to da je te možda strah šta će tebi da se desi i sve, prosto zbog raspoloženja i svega, ne želiš nekom da upropastiš taj dan koji im je možda najvažniji u životu. Tako je. Ja sam imao, nisam imao situacije kakve si imala ti, ali sam u nekoliko situacija ljudima koje zaista jako volim rekao da stvarno ne mogu da dođem na venčanje, jer taj dan sam užasno raspoložen i nema potrebe da nije mi dobro i ne osjećam se dobro i reći ću ili ću uraditi nešto ili će se desiti nešto što će da bude bez veze. Možda i neće, ali postoji šansa, pa hajde da izbegnemo tu celu situaciju. Znam mnoge ljude koji su kroz to prolazili, ali su to prekrivali time što kažu da ih boli stomak ili nešto slično, jer kao problem je reći tako nešto. I ono što si ti rekla, da kod nas nije, prvo nije postojala svest o tome, a drugo svest, ako je postojala, postojala na nivou toga, haha, glupi Amerikanci u njihovim filmovima, svako ima svog psihijatra i svako ima svog advokata. Ne tvrdim da su oni baš normalna nacija iz svega što smo videli, ali makar rade na tome. I makar ljudi koji su se opredelili za to ukoliko su uspešni i sigurno ako su uspešni i jako dobro i žive od svega toga, oni taj posao rade posvećeno, rade kako treba, rade na neki dobar način. Pričala si svoje iskustvo sa psihologom, to je iskustvo mnogih ljudi koji su prošli kroz nešto. Znaš, kao taksimetar radi, daj da te skinem sa dnevnog reda, ili naravno ono što je defaultni odgovor svima, ti ne znaš šta su pravi problemi, to što ti imaš, to je jednostavno, dobra si ti, možeš ti to da izgledaš, pa mogu, ali ako sam došla, vrlo verovatno ne treba da sebe silim da to nešto preživim i ne treba niko da dođe u situaciju da shvati da je u tome svemu sam. I taj moment da, sad naravno kao za privatne seanse cifre variraju, ali sam taj moment da ti verovatno moraš da prođeš 5 ili 7 ljudi i da potrošiš neki novac koji nije mali u tom procesu, da uopšte shvatiš da li ti ta osoba iole odgovara. Tako. I to kad kažem odgovara, znaš, to ljudi, baš smo pričali dosta o tome, kao našao sam terapeuta, baš mi je super, i to ne treba bude super, ne treba ti bude ortak najbolji. Mislim, okej, idite posle na kafu, nije važno, ali
Ako idete na kafu, ne treba da ti bude terapeut. Tako, tako, tako. Znači, može ti bude drug. I možete da pričate o svemu tome, ali taj odnos nije odnos koji treba da bude. Kao što ja pričam sa prijateljima i ti pričaj sa prijateljem. Samo ali ne prijatelj da ne treba da ti bude terapeut. Ovaj, i to, to je ono što kao, znaš, vrlo često ne... Predug je proces i prekomplikovan je proces, ima previše koraka, jako retko se završava na prvom ili drugom koraku, prvom ili drugom pokušaju, a ljudi čak ako pobede u sebi to da pokušaju, neće da pokušaju pet puta. Vidiš, za te što gledaju tajmer, taksimetar, ovaj, to je to, oni su obrazovani, ali džabe ti obrazovanje... Kvalifikovani. Džabe ti obrazovanje ako nemaš obrazovanje srca. Znaš, nekad ovaj, ostaneš i 15 minuta duže sa osobom, zato što je to u tom trenutku bilo potrebno. Pa onda najaviš drugoj osobi, izvini, kasnim, ali cenit će i to što kasniš. Jer zna da nisi zakasnio zbog nečeg drugog, nego si ostao sa nekim s kim je trebalo da ostaneš. Tako da ovaj, obrazovanje je jako važna stvar. I ovaj, ako bi se vodili time šta o anksioznosti piše u knjigama, a da svedemo na jednu rečenicu, možda bi bilo, to su ovaj, razmažene osobe kojima je dosadno. A da. Ja znam od uvek za sebe da nisam ni razmažena, a Bog me u životu mi nije ni bilo dosadno. Tako da nisam mogla da se složim sa tim. I zato kažem da obrazovanje jeste važno, ali nikako ne cenim ljude samo po tome. Ovaj, zato što ako nemaju ovo, džabe se. Da, ta rečenica koju si sad rekla je zapravo rečenica kako najčešće ljudi koji nisu obrazovani u tom smislu doživljavaju tu, tu celu stvar kada im se obratiš. Naravno, ima i drugih, ima i ljudi koji su ono, izvori podrške i možda ne nekog rešenja, ali su spremni da ti osvetle put ka nečemu. Ovaj, ali nismo dovoljno ni empatični, ni osposobljeni da razumemo šta može da se desi, jer naravno da se svi vodimo time da ako ja nemam problem, onda sigurno niko drugi nema nikakav problem nikad. I ako ja mogu da uradim ovo, onda sigurno svi ostali mogu da urade to isto. A naravno da to nije tako. Juče sam pričala sa jednom ženom koja je kao pojava autentična potpuno i ovaj, i vrlo interesantna i uvek je iskakala iz svih šablona, ali ona kao autentična osoba ne razume potrebu drugih ljudi da se uklope u... Budu obične. A sad ima problem sa... Ne problem, nego, na primjer, njeno dete je neko ko se više uklapa u društvo nego što bi voljelo da se ističe. I ja kažem, kako ti imaš potrebu da budeš takva? Moramo da, znači, mi moramo da razumemo i da prihvatimo šta god ko ima potrebu da radi. A nije sve ni samo u jednoj strani. Znaš, to je onaj moment koji se isto često dešava sa ljudima, to je, ali on to radi, pa dobro, to je njegova stvar, ali meni se to ne sviđa. Da. To što ti se ne sviđa, to je tvoja stvar i ti na to imaš pravo. Yes. Kao što i on ima pravo da radi nešto što se tebi ne sviđa, tako. Dokle god to tebe ni na koji način ne ugrožava. Nekom meni se vređe, ne sviđa tako. Njegova frizura. Ni meni se ne sviđa njegova frizura, ni meni, ne znam, meni se ne sviđa što si ti ćelo, pa dobro, nisam baš mogao da biram. Misliš, što najgore, verovatno da sam mogao da biram, bio bih ovakav, ali ovaj, jer je lakše za održavanje, ja sam vrlo, vrlo po tom pitanju ono, optimizovao koliko god je moglo, ali kao, neke stvari ljudi jednostavno mogu da biraju tako što će na silu sebe da promene i da budu nesrećni, a zašto bi neko bio nesrećan zato što ne može da napravi tu frizuru i ofarba kosu u crveno. Znači. Pusti ga, to je njegova stvar. Ako ti ne prija, nemoj da se družiš, ima dovoljno ljudi koji nemaju crvenu kosu na svetu, koji će te nervirati zbog nečeg drugog. Tako. Treba naći nove razloge zašto te neko nervira. Kuća je postala ceo tvoj svet. I znamo, čuli smo svi primere toga kako to izgleda,
Naravno, o tome se ne priča dovoljno, ali eto, tu i tamo naletimo, čujemo, neko ima u porodici, u familiji, komšija, pa njegovi i tako dalje. Ali ne znamo zapravo kako to sve izgleda iznutra, ne znamo nikog ko je to prošao, kod koga je to trajalo, ko se sa tim borio, izborio, našao način da, da to prevaziđe. Od tebe smo za sad čuli da se to dešavalo i čuli smo da si ti osuđivala sebi, prebacivala sebi što je to tako i što to ne možeš da pobediš u tom trenutku, i to sve baš ne deluje kao jedan sjajan trenutak u vremenu i dobro mesto za biti. A danas sediš ovde sa mnom i imamo jedan od lepših razgovora u podcastu. Hvala. Kako? Koliko, kako, šta? Koliko je vrlo relevantna stvar, zato što osoba može za jako kratak period da prevaziđe anksioznost ako radi pravilno ono što treba da se radi, a ja nisam. A može da traje to i godinama. Ja poznajem i puno žena koje su 20-30 godina zarobljene i žive tako. I ova nova tehnologija im samo pomaže. Ali džabe ti da poručiš neku garderobu i da ti stigne na kućnu adresu kad si ti u trenerci i to je to. Kao ne, nemaš potrebu za tim. A kako? Ja sam samo znala da je to trenutak u mom životu. Znači, nije bilo šanse da to bude zauvek kod mene. Znači, ja ni jedne sekunde nisam rekla sebi, ok, sad ovo je važno. Nisi se pomirila sa tim. Ma kakvi, ne. Ja znam da meni u tom trenutku treba da ne bude među ljude, da ne izlazim i da se na neki način povučem. I sigurna sam i to da sam se mnogo bila potrošila pre toga i meni je trebao neki period da se povučem. To je tako. Međutim, ja sam se povukla previše, onda ta samoća postane ti zarazna. I dosta ti se svidi. I sam sa sobom i sa svojim mislima i previše vremena dolaziš ti do nekih dubina, a onda ti je, vidiš onu lepotu dole, pa ne bi baš da se vratiš među sve, te sve tako, ne znam ni kako bih nazvala svet gde sad živimo. I tvrdim jednu stvar, anksiozna osoba nije rođena za ovo vreme. Pogrešno vreme je rođena. Velika većina anksioznih ljudi koje sam ja upoznala su nevaspitani, nego prevaspitani ljudi, požrtvovani, koji su naučeni nekim vrednostima, koji se daju, koji su velike empate i jako kvalitetni ljudi i ne snalaze se u ovom društvu. Malo se teže snalaze, ali dobro. Ima i onih koji dobro plivaju. Ti kažeš, imam ja svojih problema, pa sam naučio da to prevaziđem. To je tako. Ja, dakle, znam da neće to tako biti zauvek. U međuvremenu, moja mama na TV-u otkriva lekara koji je neurolog i kardiolog. Ima dve specijalizacije i bavi se tim nesvesticama, odnosno sinkopama, gubitkom svesti. I on mi kaže, sine, moraš kod njega da ideš. I ja u tom trenutku ne izlazim iz kuće, ali mogu u pratnji kad je nešto, recimo ako moram da odem za ličnu kartu, ja ću otići i tresem se, ali to je, nije voljna radnja i uvek da je naravno tu neko ko je sigurna osoba. I ja odlazim kod lekara, on mi postavlja dijagnozu Coxsackie virusa i još nekih pridruženih, miokarditis, zapaljenje srčane maramice, i da je to bio razlog zašto se meni zapravo i dešavaju te nesvestice i da to nema veze sa anksioznošću. Dakle, prvo razdvajamo to šta je jedno, a šta drugo, i onda krećem u godinu dana lečenja i svaku dana pijem 19 tableta. Sećam se tog perioda. A lečenje je način miruješ, znači moraš da miruješ godinu dana, piješ te vitamine, minerale, i imala sam i neki lek za podizanje pritiska. Znači, kod mene je sve obrnuto uvek. Ok. I onda u tom trenutku lečim se. Ok, to mi je bio jedan dobar znak. Naravno, ono što je tu bilo loše jeste što je meni
doktor rekao da on meni ne može ništa da garantuje, čak i kada ti se izlečiš, uvek može da padneš u nesvest, ali to može da se desi meni, bilo kom, i naravno da ćemo nekad imati kolaps, mislim, prosto, ko je sklon tome. To je recimo nešto što me obeshrabrilo, jer sam ja očekivala kad sam otišla kod njega da će on meni potpis i pečat, izvoli, nikad ti se više neće dogoditi, ali to se nije desilo. Ja sam se lečila odgovorno i tu sam bila odgovorna. Jako sam se ugojila u tom periodu, 25 kilograma. I to je bio period, znači, i agorafobije i ležanja i ne znam, i neke nove nade. I sada, ti već imaš agorafobiju, ne izlaziš nigde, a još si ugojio, pa ne želiš dodatno da izađeš negdje, ti svi pitaju šta ti se desilo, a ja stvarno ne mogu da objašnjavam ljudima ništa, jela sam, ili pila sam vitamine i bilo mi je dosadno i eto, ležala sam, jela sam. I onda još više ne želiš da izađeš. Ali sad već prolazi onako dosta dugo vremena i ja imam potrebu da se vrati među ljude. Sad se javlja ta potreba. U međuvremenu ti postaješ u onom depresivnom raspoloženju, ovo nikad neće. Znači, smenjuju ti se dani. Ustaneš danas, kao, danas izlazim, super je, krenem ka vratima, ja ovo ne mogu, vratim se i plačem. I onda ide, nikad neće proći, šta god uradim ne ide i tako dalje. Onda u tom trenutku ja odlučujem da sve promenim u svom životu. Sve. Znači, sad moram da treniram, moram da promenim ishranu, a naravno ti hoćeš da treniraš, ali ne možeš u teretanu, ok, možemo i kod kuće to, da počnem da radim na tome kako da prevaziđem strah, i to je to, uzimam jedan ljubičasti rokovnik, počinjem da pišem, na dnu crtam vode, čašu, znači moram da popijem 8 čaša vode dnevno, to, moram da se hranim zdravo. Tada sam krenula sa hrono ishranom koja mi je izuzetno prijala. Nakon toga počinjem neki fitness trening od 37 minuta od koga umire. Ali to je onaj moment gde si ti anksiozan i radiš trening, i onda imala sam onaj sobni bajs i stavim oko ruke puls 190 i ja legnem i to je to, kraj, umirem, jel? Ali onda ustanem i vratim se na trening jer sam donela odluku. Dakle, kroz kuće treniram, zdravo se hranim, spavam sad već bolje, jel? Jer imaš neku aktivnost. I počinjem sa edukacijama na američkom tržištu, jer kod nas, ne mogu da kažem da se tad već nije znalo šta je anksioznost, možda sam i čula u nekoj emisiji, ali i dalje se ne priča o tome. Nisam tip koji posećuje forume, jer sam od uvijek išla ovom logikom. Ako neko kupi dobar TV, on neće ići da kuca ja što mi je super TV, nego će sediti i gledat će ga, ali ako neko promaši, onda će on izrevoltiran otići. I tako sam uvijek znala nekako da su na forumu loše iskustva i to me nije zanimalo da čitam, i tu sam pametno odradila stvar. Ja sam odmah krenula sa edukacijama. Sad su tu bile one edukacije, $20, $30, prihvatljivo, pa dobiješ neki video materijal, pa ja to otpratim, pa kako drugi, tamo su već imali iskustva ljudi koji su prošli, i počela sam tu da se edukujem, pa onda i neke sa sertifikatom tamo edukacije, i to je bilo ok meni, već ja imam i neki sertifikat, super. I onda taj moj ljubičasti čuveni rokovnik, krećem, ok, svakog dana zadatak, moram da siđem do prodavnice koja je u dnu, pa malo levo, ali, i pišem. Osjećala sam se u prodavnici tako, istrčala sam, nisam uspela, izdržala sam, bilo je super, znači bilo je tu uspona i padova, ali to je bio prvi moment. I onda posle, ne znam, nekih 20-ak dana, ta prodavnica postaje tebi već uobičajena radnja. I meni je tu kliknulo, znači ja moram da se izlažem, u stvari, moram da izlazim. Moment kada treba da odem od ulaznih vrata moje zgrade do parkinga koji je 20 metara, meni je tih 20 metara najveći problem na svetu. Sad stvarno ovo može biti smešno, ali je to tako. I što sam više odlazila,
Znači, otrčim do ovaj auta, pouđem unutra i opet mi auto mi je sigurno mesto. E, onda se sećam, opet prođe ta neki mesec, dva, i onda ja stanem na sred tog puta, ako pogledam u nebo i kažem, pa evo i ovo mi je sad kao kuća. Okej, sam i ovde. I onda je to tako išlo dalje. Izlagala sam se. Onda sam posla u nekom trenutku počela i sama da idem po detu u vrtić, vraćali smo se. Bio je jedan trenutak interesantan, a to je da sam se ja dopisivala sa nekim ovaj, i bio je moment da je ta osoba meni, vidimo se, aj srećemo se negde. I ja sam napisala poruku, mi ne možemo da se sretnemo, ja ne izlazim nigde. Ta osoba pita, kako misliš, ne izlaziš? I ja sam, to je bio možda jedan od klikova mojih. Da, ja uopšte ne izlazim nigde. Kako mene neko da sretne? Šta ću ja da radim? Kako ću ja da se vratim na posao? I u tom trenutku ja sam vodila neke Instagram akaunte. Opet poučena onim marketingom. I 2014. godine sam za community menadžera završila ovaj neku edukaciju i radila sam to je tad tek bio začetak, tako da sam to znala da radim i to sam radila honorarno od kuće, ali to je daleko od toga da je to tebi dovoljno za preživljavanje, a kamoli za neki normalan život. Ovaj, i taj moment shvatam, aha, znači ja niti može neko da me sretne, niti mogu nešto da radim, niti negde da idem, to je to kraj. Znači ja moram nešto da promenim u svom životu i to je to. I onda sam počela da pišem i onda sam rekla ovako, ok, sad ću ja da otvorim svoju stranicu. Jer sam ja već tad krenula da izlazim, da se ponašam normalnije. Da, ovaj, da mogu da udahnem vazduh. Pa se sećam tada mi je došla moja snajka sa dvoje dece, pa smo pomalo šetale. Znači već je bila situacija bolja. Otišla smo kao ok, a to je meni wow. Ovaj, i onda sam sela ovako i rekla sam, ok, kako želim da mi se zove stranica, ali ja nisam to htela da ja okupim ljude, nego ja sam to htela za sebe. I za sebe sam uvek pisala. Kako želim da mi se zove stranica, sam rekla, nešto mora da ima u sebi anksioznost, jer je anksioznost obeleži mog života, ali nije ni samo anksioznost, nego je ta vera da će sve biti u redu. I ja sam pravila nekoliko naziva, išla sam za eliminacije i videla sam ovako, došla sam anksiozni optimista i rekla sam, pa ovo sam ja, ovo je ko moje ime prezime, jel? I onda sam tako otvorila Instagram nalog i počela sam tu nešto da piskaram. I počeli su neki ljudi da se javljaju i ja sam bila u šoku. Evo, zaista sam bila u šoku. I onda se tu nekako brzo skupilo nekih 1000 pratilaca. Ok, to mi je sad već meni u tom trenutku preozbiljna priča i naravno otvorila sam ja tu i Facebook stranicu i onda sam to tako radila nekih 5-6 meseci, skupio se ozbiljan broj, možda već 5000 i otvorila sam i neku grupu na Facebooku. Brzo sam ja to zatvorila, zašto? Zato što sam videla da ljudi samo razmenju iskustva koje lekove piju i šta imaju simptoma i onda je to tako i drugima loše. Ovo, i to me ne zanima više. Ne treba ljudima davati ideje. Ne, nikako. Ovaj, i onda sam došla na ideju da napravim blog. Videla sam da se njima sviđa to šta ja pišem i onda su ljudi masovno krenuli da me zovu da ja sa njima radim sanse i ja kažem, ljudi, ok, imam par sertifikata, ali to nije dovoljno da radiš sa ljudima. A oni kažu meni, nas to ne zanima, ja hoću baš to da radim. Evo, kao da sedimo, kao da je to usluga, ti si preduzetnik i dođe neko kod tebi i kaže, ja želim da napravim firmu kao ti. Evo, ja želim da prevazim anksioznost kao ti, hoću da mi kažeš kako, ja ću ti platiti sat vremena da mi objasniš kako si ti, ništa drugo. Ne terapeutski rad, nego to. Ali odgovorno sam ja vrlo bila i nisam tako htjela to da radim stvarno. Ovaj, ali sam onda došla na ideju da se edukujem u tom smislu. I tako sam se obratila doktorki Vesni Danilovac i pozdravljam je ovim putem. I ona mi je ovaj, uputila me na to, na neke brza rešenja koja mogu biti dobra, koja se koriste u neurolingvističkom programiranju i u coachingu. Ali sam negde smatrala da i to nije samo dovoljno i onda sam odlučila da nastavim i svoje školovanje
u smislu stvarno obrazovanja. I onda sam tražila šta je to što bih ja radila, koji je to pravac zapravo. I igrom slučaja sam naišla na jedan članak o okupacionoj terapiji, samo što je to bio neki članak, postoje neko kanadsko udruženje, znači nema veze sa ovim našim. Ja sam se oduševila tim pristupom, jer to nije pristup gde ćeš ti kopati po nečijoj prošlosti, uglavnom nema ništa da se iskopa. Kod velike većine anksioznih ljudi nije stvar u prošlosti, čak su neretko imali dobro iskustvo, kao što i moje. Ja mogu da kažem da meni detinjstvo bilo idealno. Imali smo jednu tragediju. Osim bazena. Imali smo jednu tragediju, ali opet su tu roditelji odigrali fantastičnu ulogu, jer su nam dobro objasnili šta se dogodilo i nekako smo to uz veru prihvatili. Ali osim toga, ja stvarno ne znam na što bih se požalila. Tako da, videla sam negde i kada sam ja odlazila kasnije na razgovore da su se uvek vraćali u detinjstvo i meni to ništa ne rešava. Samo saznanje zašto se ja plašim pauka, na primer, meni danas neće pomoći da ja pauka držim u ruci. I onda sam shvatila da je taj pristup kod anksioznosti, ok, za mnoge druge stvari terapijski proces super i sama sam danas terapeut. Slažem se sa tim, ali mi moramo kod anksioznih osoba da rešavamo problem sada. I onda sam čitajući o toj okupacionoj terapiji našla da se u stvari tu radi sa ljudima koji imaju mentalne poteškoće ili emocionalne probleme, između ostalog. Tu se radi sa ljudima koji su preživjeli neke teške bolesti ili imali neku fizičku povredu. Čak se radi sa ljudima koji imaju poteškoće u razvoju i sa ljudima koji usled starenja ne mogu da ispunjavaju neke svoje osnovne aktivnosti. I meni se to svidjela i ta širina, ali sam se ja opet i tu usko preformulisala na te mentalne probleme i emocionalne. I meni se taj pristup svidio. Kada sam pročitala rečenicu da okupaciona terapija pomaže osobi da se vrati u normalne svakodnevne tokove, meni to bilo rešenje, to je to. Ovo je trebalo meni i ovo treba ljudima. Znači, oni neretko znaju sve, pročitali su sve forume, sve knjige, sve. Falim taj konkretan korak. I ja sam se tu pronašla i evo, završila, hvala Bogu, i to je sad gotovo. I leto sam radila naučno istraživanje sa 30 anksioznih osoba, što je bio baš izazov za mene uz to što smo dete i ja, jel, sami, i što radim od 8 do 8, ali je bilo fantastično iskustvo. I bila sam presrećna zato što su i ti ljudi bili presrećni. I te neke promene koje su se dogodile, jer smo radili tehnike, vežbe i neke konkretne stvari, i one poruke koje sam ja kasnije dobila od njih i to kada smo pretočili u rad jedan, u naučni rad sada, meni je dalo još jedan smisao u mom životu. Jedna od stvari koju ti naravno radiš već duže vreme je da deliš svoje iskustvo i da ljudima na neki način, kao što rekao i na početku, kroz to svoje iskustvo otvoren razgovor o svemu tome, otvoreno deljenje tome, daješ dozvolu da oni kažu da imaju neki problem, jer će se osetiti i u razgovoru sa tobom, a i nekako u tom društvu koje je tu formirano, neće biti odbačeni, nego će biti okruženi sebi sličnima, pa možda nisu baš svi isti deo pazla, ali svi su na neku stranu malo čudnog oblika. Tako. E sad, naravno, jedna stvar je proći i rešavati neki svoj lični problem. Svaka situacija je vrlo specifična, svaka osoba je vrlo specifična i tu je nekako, znaš, kada uđeš u tu priču da se baviš time terapijski, naravno da negde možeš u sebi da pronalaziš osnovu i razumevanje nekih stvari, ali ceo taj proces i svi ti alati koji dolaze uz to, uz obrazovanje, uz edukaciju, ali i sva ta iskustva i uvidi koje dobiješ iz razgovora sa drugim ljudima, su, mislim, veoma važni da bi ti taj svoj
poziv mogla da radiš na jedan dobar način. I voleo bih, ne želim da od ovoga napravimo kopiju tvoje stranice gde ljudi već mogu da dođu do tih informacija, ali bih voleo na neki način da mi kažeš i sažmeš i na neki način oslikaš šta su neke naj, da ću kažem zanimljivije, pošto je to meni to zanimljivo, ali najvažnije stvari koje si saznala, naučila, čula, videla, koje su ti tebi pomogle da budeš bolja, a ljudima zapravo napravile neku značajnu promenu u životu i vratile im taj kvalitet života, jer na kraju dana, kao što kažeš, upravo pričamo o tome da nije cilj, nije problem u tim ljudima, problem je u ovom svetu. I mislim da svako može da razume da postoji problem sa ovim svetom. I da to što ne želimo da prihvatimo da je svet ovakav samo znači da želimo bolji svet, a ne da je nekakav problem u nama. Ali prosto kao što ja ne želim da prihvatim da je gravitacija takva kakva je i na košarci i u životu u slobodno vreme, ne znači da mogu da je promenim. Gravitaciju sigurno ne, a svet možda, ali čoveka po čoveka, i pitanje koliko će to hiljada godina trajati i da li ću ja i oni ostali moći da naprave dovoljnu promenu da anuliramo za početak ono što će neko drugi raditi isto tako aktivno da upropasti. Pa, šta su bili najvredniji uvidi, šta su bile najvažnije poruke, šta su bili neki trenuci na tom putovanju koji su ti bili najznačajniji i gde si, da kažem, shvatila to koliko je to sve što radiš važno i koliko zapravo ima smisla i što te negde osnažuje da funkcioniš. Počet ću od ovih stvari koje su meni bile važne u prevazilaženju anksioznosti, pa ću se vratiti na to šta sad meni pokazuje smisao svega. Jedna stvar koja mi je možda promenila ugao gledanja je ta što sam shvatila da je anksioznost most koji povezuje ego sa dušom. A da ego nije ništa loše, nego da je to samo onaj deo nas koga smo svesni, znači ne treba da ego i egoizam mešamo, a da je duša onaj deo nas koga mi nismo svesni i da zapravo naša duša želi da radi nešto drugačije, a mi nismo na dobrom putu. Zato što svi oko nas žele da nas ukalupe. Evo, ja sam ti rekla i ovaj sad primjer šta hoću da pokrenem projekat za svoje selo. I osim mami i tate, koji su bezuslovno podrška, oni veruju u mene, ali kako ćeš ti to, sine, na selu? Pa ko će od penzionera da dođe? Ja imam ideju, recimo, da uzmemo 3 platna i da oni tamo slikaju. I uz art terapiju, muzikoterapiju i još neke stvari, da njihov život bude smislen i u penziji, odnosno da im ne bude dosadno. A onda najdeš na 1000 ljudi koji će ti reći, jobre, znači ti, tvoje ideje. To nema šanse. To odmah odustani, nemoj da se mučiš. I ono što je pisalo u tvojom mailu, ljudi koji se ne boje da sebi zakomplikuju život, ja sam valjda ta. Ja se bojim svega, ali uopšte nisam ta koja se boji da sebi zakomplikuje život. Ja sam onda shvatila, ok, znači ja sigurno imam neki smisao i svrhu. I ja treba da otkrijem šta je to što moja duša želi da radi. Ja znam već da ja moram da budem među ljude i da volim ljude, da volim životinje i ne znam, da nekako budem stvarno ono što jesam, autentična, a ne da se uklapam. I onda sam počela malo više da puštam sebe, da prihvatam sebe. I taj moment prihvatanja je ponovno rođenje. Ti se rodiš onog trenutka kad prihvatiš sebe. I ja sam prihvatila sebe jer ne možeš ti iz nezadovoljstva da pređeš direktno u zadovoljstvo. Znaš, prvo mora da se desi prihvatanje. I to prihvatanje meni bilo, ok, sad sam se rodila, ja sam takva kakva jesam, ali to ne znači da sam zabetonirana. Znači, ja mogu da radim na tim stvarima koje meni kod mene smetaju.
i to je to. I onda sam shvatila da kada na taj način ispunim sebe u svakom segmentu gde na život ima smisla, to je neki 10 ključnih, da kažemo, porodični odnosi, partnerstvo, prijateljstvo, posao, obrazovanje. Kako ćeš se zabaviti, kako ćeš se kreativno izraziti, a kako ćeš se relaksirati, to je sve slično, različito. Zatim, na koji način ćeš društveno doprineti, vrlo važno. Ja recimo taj, nikad nisam tu uzimala. Humanitarni rad toliko tebe leči, a to recimo nisam uzimala u obzir, tu mi živimo u nekom društvu, u nekom okruženju, pripadamo nekoj zajednici, pa jel treba i da doprinesemo njoj. U segmentu prirode i okruženja, u segmentu naše duhovnosti i poslednji i naravno ne manje važan segment je naše zdravlje, odnosno na koji način vodimo računa o sebi u smislu onoga što unosimo u sebe, hrane i pića, fizičke aktivnosti i po pitanju sna. Naravno, da ne kažem sad alkohol, narkotici, cigarete. I ja sam rekla, ok, ja moram da poradim na svim životnim segmentima, jer ako ne poradim na svim, uvek ću negde škripet. Žuljaće me nešto. I jesam, uglavnom na svim jesam poradila tada. Pustila sam sebe da budem više svoja. Počela sam da pišem i na taj način sam videla da se ja u stvari tako kreativno izražavam i da je to nešto moje. I ja sam među ljude najsličnije sebi našla svoju pozornicu. I oni su tu. I ono sad što meni daje smisao, svrhu i potvrdu tog rada jeste kad tebi stigne poruka. I naprimjer, za sada sam ja bila na neki način, stvarno ne mogu da kažem da sam ja tu uradila nešto, ali sam bila na neki način podrška da se 7 žena ostvari u ulozi majke. Iako ništa dobro nisam uradila u životu, bar je to dobro. Na neki način sam podržala da se 7 beba rodi. Jer danas i to imamo kao veliki strah, jel? Žena se plaši celog tog procesa. Tako da, baš retko objavim neku pohvalu, jer to ljubomorno čuvam za sebe. I svakodnevno se tebi neko javi i kaže samo, ja svakog dana čekam tvoj story, jer taj story meni da neki vetar u leđa i ja sam okej tog dana. To čuvam za sebe. Evo sad kažem ovde kod tebe, a zaista ni ne pričam o tome. Jer na neki način ja sam tu najviše povlašćena. Kada tebi ljudi upute hvala ti, ti u stvari tako najviše pomažeš sebi. Tako da ja to radim zbog sebe, a ne zbog njih. I to je prava istina. Ja sam i počela da pišem zbog sebe. Pisala sam kao da pišem za sebe. I pitala sam se šta bi meni pomoglo i to pišem. I ja se često, ja uđem u taj anksiozni mod. To je neverovatna stvar. Znači ja sednem, uzmem laptop, sednem. I ja bukvalno se vratim u to stanje, ja osetim anksioznost, to je neverovatno, ja mogu da osetim to plitko disanje, ubrzane rast srca i iz tog stanja pišem. E, zato što mogu da se vratim u to, mislim da zato ti tekstovi imaju njima veću vrednost. Tako da je to danas moj smisao. A šta, ja sam par puta u životu pričao sa nekim ljudima, neformalno, neki od njih su bili u podcastu i tako dalje, koji su jako uspešni, svi parametri sa te strane života su im jako dobro ispunjeni i sada su već u fazi kada realno ne moraju da brinu o tim stvarima. Oni brinu, takvi su. Takvi su. Ali ne moraju da brinu. Znači, mogu da ne rade ništa, stvari će na autopilot da funkcionišu još dugo, novce ima mnogo i sve. I ja sam im svima postavio u jednom trenutku isto pitanje i dobar deo njih na to nema odgovor, ali su vremenom neki došli do toga, a to je ono, u različitim oblicima, formulacijama, ali kako bi se ovaj svet promenio da ti
nisi tu, odnosno na koji način ti ovaj svet činiš bolje mesto. To što si poreski obveznik, plaćaš porez i sve, to rade svi ostali ljudi, znači to nije tvoj doprinos, to je deo učešća u društvu kao takvom, znači možeš da to ne radiš, ali onda nisi punopravni član društva. Ali šta radiš da svet bude bolji? Šta? Od toga da si pomogao komšinici da odnese stvari iz prodavnice do toga da višak novca koji imaš nećeš potrošiti na četvrti auto nego na park ispred svoje kuće ili na novu ljuljašku u školi u kojoj ti idu deca ili novi računar ili nešto slično. Kako tačno? To ne mora da bude pitanje par. Mnogi ljudi koji ovaj svet čine boljim mestom nemaju par. Tako je. Ali zbog njih je ovaj svet i dalje podnošljivo mesto za život sa svim svojim manama kojih ima jako mnogo. U tom procesu učenja, u tom procesu rada sa drugim ljudima, šta se tu dešavalo? I rada, ne rada, samo i razgovora. Pa učiš i ti, ali moram da istaknem tu jednu stvar. Ja njih volim. I to je možda razlika između nekog kod koga su bili. I, znači, ja volim to što radim i volim ljude sa kojima radim. I ja legnem uveče i razmišljam koja rečenica moja bi pomogla Milici da napravi neku promenu u životu. I kažu ljudi koji rade sa mnom da im se dam. I dam im se. Možda je to ta neka razlika, a isto tako i ja osjećam tu povratnu ljubav i nekako i ta moja terapija, oblik terapije, okupaciona terapija, ne moraš da budeš onako daleko sa pacijentom ili klijentom, kako god, ne moraš da budeš na velikoj razdaljini, već možete zajedničkim snagama interakcijom, kroz vežbe, kroz tehnike, kroz vežbe, samo pomoći, jer tih sat vremena koliko mi provedemo nedeljno ili jednom u dve nedelje, ako oni ne rade ništa ostatak vremena do naredne terapije, naravno da neće biti pomaka, pa se tu uključuju i vežbe samo pomoći. Šta sam htjela da kažem? Ja ti postavim jedno potpitanje. Ajde. A to je kroz taj proces ti se srećeš sa ljudima koji imaju drugačije oblike svega toga, koje, hajde banalizujemo maksimalno, koje rade drugačije stvari, koji imaju drugačije povode, koji imaju drugačije manifestacije, do kojih put nije isti. Najgora stvar koju možeš da uradiš u radu sa ljudima, u bilo kom obliku, profesionalnom radu, klijent, u bilo kom poslu, konsultantskom, je da misliš da se svima može sve isto. Mislim, sa velikom većinom mnoge stvari su vrlo slične i ako ih ogolimo i banalizujemo potpuno, vrlo verovatno postoji algoritam sa 4 tačke koje su svude iste, ali one ne izglede isto. I dužina linija između tih tačaka nije ista i put nije isti, ima tu i nekih stepenica, ima i svega i svačeg. I prosto naravno da kada je nekom stalo se dešavaju čuda. Da. I to što je tebi stalo definitivno pravi jako veliku razliku, ali prosto ispričala si svoje iskustvo, donekle si se dotakla nekih iskustava drugih ljudi kroz detalje, ali bih voleo da kroz ovaj završni deo razgovora negde probamo da objasnimo da ako neko nema iskustvo kakvo je tvoje, to i dalje ne menja činjenicu da za problem koji ima ne postoji neko drugo rešenje, samo je put malo drugačiji. Možda će imati neke zajedničke tačke, neke zajedničke raskrsnice, ali kao one knjige kad smo bili mali, koje sam volio više nego bilo koje druge. Koje? Koje kada kreneš da ih čitaš, dođeš na raskrsnicu i onda biraš nastavak i imaš jednu knjigu, a 30 krajeva, i najvažnija stvar je bila da ja sednem i da prođem sva scenarija, da jedan, ok, ja znam koji mi se najviše sviđa, jedno ću taj da pročitam još 3 puta,
ali hoću da znam šta sve može da se desi, je život mnogo više liči na tu knjigu nego na neku drugu. Tako je. Mada ima dobre knjige i ovako. Ovaj, prosto to kao jedno si ti anksiozni optimista koji priča svoje iskustva, drugo si ti kao neko ko je neformalna vrsta podrške, osoba koja je tu da sasluša, da da savet, da nekog me kroz taj neki odnos online, kroz poruke pomogne i tako dalje. A druga stvar je kad si ti sa nekim jedan na jedan i vi ste na misiji, a ta misija nije tvoja misija, odnosno jeste i tvoja, ali nije tvoj put. Uvek je misija sa druge strane, odnosno ti kao terapeut možeš da učestvuješ u nečijem putu 25%, ostalih 75% je do te osobe. Svako iskustvo je potpuno drugačije. Čak i kada osoba ima iste simptome, da su preslikani simptomi, drugačije ih doživljavaju. I to je sad pitanje onog karaktera ličnosti i pitanje okruženja. Jer mi smo, hteli ne hteli, pripali nekom odeljenju, nekoj učiteljici, možda nismo to hteli, nekoj školi, okruženju koje nas možda ne razume, nismo se uklopili. To mi je recimo jedno vrlo, vrlo teško pitanje kad pitaš nekoga gde te nisu razumeli, gde si se osetio da te nisu razumeli, i onda se tu osoba naravno slomi. Koliko se mi put u životu osjećamo neshvaćeno. Što više radim sa ljudima, sve više razumem njihove postupke. Ti dođeš u situaciju stvarno da razumeš zašto je neko nešto uradio. Ja danas ne posmatram osobu, ako me prekida, na primjer, dok pričam, ja nju ne posmatram kao bezobraznu, nego razmišljam o tome, ok, ona je vizualni tip, njoj se smenjuju slike u glavi i ona ne može da sačeka zato što će otići slika, ona će zaboraviti šta je htjela, kaže, dakle, ona nije bezobrazna, ona je samo drugačiji tip od mene. Neki su i bezobrazni. Istina. Ali, hoću da kažem da sve ima i drugi ugao gledanja. Živimo stvarno u okruženju gde je teško ne biti depresivan. Odnosno, videti neku dobru tačku, videti neko svetlo. I čini mi se da ljudi sve manje vide da će biti bolje. E, to je problem. Ja sam sad taj tip koji uvek zna da će biti dobro. To je za mene optimizam. Ne ono, imaću milion dolara. To, apsolutno mi to nije sfera interesovanja, nego ja znam da ću ja biti dobro i da će na kraju sve biti dobro. Kako god. Ali mnogi ljudi nemaju tu sliku. I onda prvo treba da, da ih vratiš u to, da vidiš šta je njihov motiv da oni prevaziđu to. Znači, kada neko dođe kod mene, prvo moramo da otkrijemo motiv. Jer ako on nema dobar motiv, ako se on super snalazi u svojoj sigurnoj zoni, i ako ne želi zaista da izađe iz te zone, mi ništa uraditi nećemo. Znači, taj neki individualni pristup mora da postoji. Svaka osoba je za sebe, a i anksioznih poremećaja ima puno. I ja ih nisam možda imala sve, ali veliku većinu jesam, nažalost. jer se smenjuju. Ti u jednom trenutku kada si zatvoren u kući, na kraju posle imaš i socijalnu fobiju. Ne znaš kako komuniciraš sa ljudima, izgubio si to, kao da si živeo u šumi jedno dve godine i sad se kao vraćaš u civilizaciju. Kao, to je okej, pa nije okej, ne znaš. Ti misliš da se svet to... Ja se sećam momenta da sam ja mislila da ja sve što sam učila da to više ne važi, da se svet okrenuo, da je sve toliko napredovalo da ja više ne postojim. Zapravo sve je bilo isto. Tako da, da, taj individualni pristup je ključna stvar i to je to. I rekla sam jednu stvar, a to je da kad prvi put budem prevrnula oči zato što mi je neko pozvonio na vrat ordinacije ili zato što me je neko pozvao online, kad radim online, rekla sam neću to onda da radim, radit ću nešto drugo što će mi u tom trenutku ispuniti, jer je to fair i prema meni i prema tim ljudima. Svi smo mi anksiozni, ali smo baš svi optimisti. To je istina, da. Hvala ti mnogo na ovome što si ispričala. Mislim da je veoma vredno za sve
Pa za sve koji slušaju ovaj podcast, zato što sam prilično siguran da svi prolazimo kroz slične stvari i slične dileme i da svi mi živimo zato što pokušavamo da menjamo svet, da svi mi živimo život u kome možda ne baš svako jutro, ali skoro svako jutro ustajemo i pitamo se šta nam je se ovo trebalo, da li to uopšte treba tako, odnosno da banalizujemo i budem onakav kakav sam inače, svako jutro se budiš i pitaš zašto sam ja idiot. I dobiješ 1000 odgovora tokom dana da nisi, ali počinješ od toga, jer jednostavno to što radiš u nekom Excelu, u nečemu što je parče praznog papira na kojem možeš da staviš tri stvari, linearno nema nikakve logike i nema smisla. Ali u konačnici za 100 godina ima i svi smo mi, ako smo se opredelili za sve ovo i radimo stvari na taj način, svi smo mi makar pokušali da trčimo taj maraton, pa sad neki uspeju, neki ne uspeju, neki ih trče mnogo, neki trče mnogo u paraleli, ti baš imaju problem, ali to je ono... Kako biš ono, 8 ruku i 2 glave. Jeste. Svi nekako pokušavamo da promenimo status quo, a status quo ne bi bio to što jeste da ne teži tome da se vrati, uvek da se vrati. Za sam kraj, šta dalje? Šta je neki tvoj, ok, rekla si kad prevrneš očima, ali šta bi volela? Volela bih da se nikad ne zasjetim toga i da uvek budem kao prvog dana sa tom željom da to radim, jer me to jako ispunjava. A šta dalje? Moja ideja je neka mini klinika gde će ljudi moći da dolaze u dnevnu bolnicu i da za neki kraći vremenski period prevazilaze te poteškoće i da se brže vraćaju u normalne svakodnevne tokove. Treba puno i novca i rada na tome, ali ja to negde u svojoj glavi vidim i verujem da ću u nekom trenutku uspeti to da ostvarim. Van tog plana svakog dana da se trudim da budem bolji čovek za sebe, zbog sebe i zbog svog sina i zbog okruženja, zbog ljudi koje volim, kojima se divim i da širimo ljubav. Valjda je to to. Siguran sam da je to to. Hvala vam što ste nas slušali. To bi bilo to za ovu nedelju. Sva pitanja, sugestije, sve ostalo. Zato imate komentare na YouTube-u. Zapratite anksioznog optimistu i ako niste anksiozni, kad zapratite, shvatit ćete da jeste. To bi bilo to. Mi se čujemo i vidimo ponovo naredne nedelje.